ti sve krva. Došla ti sve krva, bre. Druga, mislim, razumeš. Da čestitam. Hvala, čekam, da, ti poželim sreću. Uspeh, sreću, blagostanje i sve što ide po redu. Čestitam. Ja, hvala. Baš ti hvala. Ne znam šta da kažem. Neće. Ej, kad sam ti ja rekla to, onda možda zamisliš. Mogu. Vredna si, radna, sposobna, pevačica si, polumuslimuha. Ja mogu će ovo četak komentaciju, mogu kažu, nije iskren. Sve je to. Nije iskreno. Ne, zna ona, evo ja i ona. A znam ja. Zašto nisam iskren? Aj, kaži. Ne, to ne obježaš ovamo. Meni Jacka ovaj kaže se. Svi! Ne priznajem to na dnevnik. To se vredilo ga. Jedino što vredilo. Znaš kao i ovo kao što je. Vredilo samo za ovo. Uvijek se za ovo ga. Kako si, Sandra? Prvo mi to kaži. Pa dobro sam, super sam. Malo se osjećam čudno i malo mi je nekako neobično i malo mi je neprijatno da se ljubim pred drugim ljudima. Sam se izađem, ti se mi kaže da sam umriš. Neće, sinu. Ne, lopaj glupo. Pa ne radiš ništa, znam što se ljubiš. Valjda. Pa čudno mi je da ja sad mogu da ga zagrlim, slobodno. Kad da, da ne pilje. A da ljudi ne pilje u mene kao, aha, kao, evo je, kao, kurvetina. A nije si uvesi. Nešto su, možeš ti budeš kurvetina što imaš dečka. Mene ne, nego ti kažem... Nego, jer nije. Kad nisam bila, da kažem, aha, evo je, a nije u vezi, ko zna šta radi, mulja se ispod to. Razumeš? I onda nemam sad taj osjećaj, na primjer, da mogu da ga zagrlim kod hoću da me boli uvo. Još uvek nemam taj osjećaj. Pa da, jer bi ga od prostora, 10 meseci si tu van. Jesi, sigurno ću 10 dana brati taj seks neki da imam ili... Ovo je neki divni seks, ono što sam... Ne, to je sve što sam joj rekla, do sada ne znam da vam kažem. To je skandal, to znaš. Malo me hvata i panika, malo imam strah, malo tako sve nešto, ne znam ja. Ali uglavnom... Moraš malo da se opustiš. Drugo, neprijatno mi je zato što, mislim da ne... Ali to je stvar, ja nisam u tripu, od sinoć, ne znam, dok smo mi išli u izolaciju ovako, onako, ljudi me gledaju ovako... Čuti, Sandra mi je poželjala, Gruja je rekao, uživajte. Samo... Kao si tipa koja se nečka, a da kao stvari sam folirant, ja kao hoću da se da mi ne uđe, znaš. Ja sam rekla, oni su svoje troje foliranti, ali ne foliranti, u smislu da, Sandra je lagala, ali je lagala zato što bi svaka žena na tom mjestu nije htjela da bude pačenica iskrena, nego izabrala da bude lažov. I kad sam rekla da se skloni, stvarno sam mislila da se skloni, jer nisam, imala sam želju, ne znam, i da ga udarim, i ne, svakakve želje sam imala sinoć. I onda se nekako on nije sklonio. Da se sklonio u tom trenutku, ništa ne bi bilo od nas. Ni ovdje, ni napolju, ni nikad. To je ono što ti meni samo kažeš, niko nije iskreno. E, da. A nije bilo ti lakše da podvrćuješ njegovu priču. Priču koju si znala da nije takva, ali ti je bilo lakše, razumiješ. Sad sam ja ustala da ispričam, zato što ovdje ljudi ne znaju kako je išao i taj sve događaje i svega i to. I zašto se ti osjećaš tako? Ne zanima me uopšte ni da li će da kažu, e, super sve, ili da će kažu poliranti, zbog plasmana ušli u veto, vidi, ne zanim, ja znam da će to tako biti. Što da neš da povediš, pa da... Slučajno. Mislim da se plaše to. Ja samo razmišljam da me ne vjera do što je 10 dana pred kraj, kao. Što? Da će bilo ko da kaže kao jes, kao 10 dana. Pa, reći će. Pa šta? Valjda imaš gomilu problema kad uđeš u vezu, pa kao desi se ovo, desi se ono, ovaj pogleda, ovaj flertova, ovaj uradi ovo, nije sklonio čašu ili ne znam nija šta. A mi smo nekako počeli sve naopako. Imali smo gomilu problema pa smo onda ušli u vezu. Da se ne ložiš na komentare, zato što si ti neko koji mi o majku i sad će namerno oni tebi da vraćaju, razumeš, da se ložiš na komentare. I oni s kojima si dobro. Imam tako neki loš predosjećaj. Ne znam, može zato što mi sve nepoznato. Znaš, i tako imam neki osjećaj da danima unazad mi se plače i ne plačem ja sad što sam tužna, nego što mi je sve nepoznato i što ne znam uopšte kako će to nadalje da ide, kako će da funkcioniše. I da li, ne znam, pogotovo da li će sve to da bude ono što ja negdje mislim spolja, da to uopšte neće biti više ovako. Ali dobro, rešila sam sinoć da
sve i da ne bude, ja ću da rizikujem po šta bude. I reći će... Čekaj, kažu, nazvi će ti se Anđela. Ti lažeš, ja ću kažu, baš. I šta smo, možete? Veliki šef je rekao da ovdje može da se laže. Čekam moment pravi da ponovo te poljubim. Za tango potrebno je dvoje. A ovo neće biti samo film. Za mene tako si dobra. Zato noćas neću biti vin. Iza nas gitara svira. Telo budi dopamina. Ove noći nema mira. Ti si moja mama sira. Našoj budeš dobra mam. Šetamo se blokovima ko da su Bahamas. Čekamo zalazak uz vino marihuana. Mama si da mala, kao na slikana. Svi bi htjeli da te deknu kao zlatni lana. A ti si samo moje, moje, moje. A ja sad će tvoje, tvoje. Iza nas gitara svira. Telo budi dopamina. Ove noći nema mira. Ti si moja mama sira. Mama sira. Pusti nek te dečku osvaja, nek ti se dečku udvara, nek malo tegli jaja, pa da vidimo. I dobroveče, poštovani gledalci, gledate Red televiziju, emisiju Pitam za druga. I ako ste se sada uključili, niste mnogo toga propustili, ali ostanite sa nama do samoga kraja. Slede još dva highlighta, a onda sledi i komentarisanje svega toga što smo gledali. Znam da vas možda nervira ovo, to je večeras moj modni detalj. Ne dopada se ni meni baš najsjajnije, ali neka to bude moja minđuša za večeras, pošto inače ne znam minđuša. Ja da sam komplimentujem ovo što je tvoj inir, taj modni detalj, pored cele tvoje lepote, draga koleginica. Ja mislim da tvoju bubicu primećuju. Ja tebe hvalim, ti mene pa ne, pa ja tebe hvalim, veri mi. Izvini, koja je razlika među moje bubice i tvoje? Vidiš da se smeju iza kamere kad sam rekla. U čemu je razlika među moje bubice i tvoje bubice? Velika. Pa dobro. Velika. Prirodno i uvozno. Velika, ali kaži ti meni u čemu je razlika između tebe i Sandre Rešić. To ćeš morati da pitaš Anđela Rankovića u emisiji Pitam, ne pitam za druga, nego Narod pita. Jel da? Da. Hoćeš da prokomentarišeš ti nešto dok ne čujemo gledalce? Zašto uvek ja moram da komentarišem? Pa nekako mi je slatko tebe da pitam. Pa sako ne ćeš znam. Bolje da kažeš ali, nego ja. Ja kada sam bila na žiri na karaoke vizije, ja sam njemu dala podršku. I rekla sam mu, nini, bitno ko se tebi sviđa. Zašto mora neko da te kritikuje da ti to... Čekaj, čekaj, si ti to još tad videla da se njemu ona dopada ili? Pa da, ja sam njega namerno pitala ko ti se dopada, u koga si zaljubljen, Dalila ili Sandra. Gde on meni jasno odgovorio Dalila ne, nego Sandra i da hoće da poradi na tom odnosu. Ja sam odmah znala koliko je sati. I tu sam mu čak i dala neki podstrek i podršku da nema potrebe da se on dopada u neku depresiju ili da, ne znam, hoće da beži kući, da li zbog Dalile, da li zbog MC Alex, da li zbog Sandre, što je dečko ispao normalan u ovoj sezoni i nema potrebe da pravi znači, greške. Znači, misliš da su iskrene emocije pa, s obe strane? Sviđanje da. Emocije mislim da ne postoje. Sviđanje i tekako, jer mislim, Anđela je neko ko treba da, ne znam, ne može da bude sam jednostavno u zadruci, to smo vidjeli kroz ovih par sezona i mislim da mu uvijek treba neko, kao što je to bila Ana na početku, a prošle godine, da ne nabrajam, tu je bila i Nataša i Paula. Dobro, on je u zadruzi jedan, prvo bio sa Minom, jel tako, ako se ne varam? Bio je sa Minom, pa stavljala je... se Češko, on je sa mnom bio u, mi smo bili, ja mislim, prvi po tršci. Dobro. On i ja, Mića nas je stavio i mi smo se kao nešto tu češkali pred spavanje,
ali ništa tu nije bilo, niti sam ja želela, niti on nešto konkretno bio, ne znam šta je, već da li je htio da bude sa Teodorom, što je na kraju to i bio i ta veza je uspela i posle zadruge. Ali eto, ne može on da bude sam, nikako. Komentarisat ćemo svakako i sa našim gledalcima. Kratko smo videli i mama Džehu šta je rekla, ali u pregledima dana gledat ćemo to detaljnije. Sljedeći highlight... Izvini, moram da prokomentarišem mama Džehu. Aha, dobro. Mama Džeha je bog. Ona je stvarno bog. Ona je kroz osmeh sve rekla. Znaš kako, ona je na neki način opisala svoju, to je moje mišljenje, svoju ćerku, kad je govorila za Sandru. I mislim da jedva čeka da čuje mišljenje Anđelove porodice o Sandri. Jer i Teodora je bila pevačica, znači dalje pevačica. Ona je jako uredna, pedantna, bila je jako vredna u Zadruzi 1. Bukvalno je kao da je pričala o svojoj ćerki. Da li misliš da će se Sandra rešiti dopasti Anđelovoj mami? Pošto je očigledno mama Džehova mislila na Anđelovu mamu. Da. Da, i tekako bi mislila na Anđelovu mamu, to je neko moje mišljenje. Pa da li će se dopasti, ne znam, jer i na početku Teodora nije odgovarala zato što je bila pevačica. Tako da mislim da njegovi roditelji, tačnije mama i ujka za Anđela žele nešto bolje od pevačice. Dobro, svakako svi mi želimo svoje deci sve najbolje. Vidjet ćemo kako će se odvijati situacija. Još jedan highlight gledamo. Neko ko je koliko je skrenuo pažnju na sebe, toliko i nije skrenuo pažnju na sebe. Skrenuli su, ali nisu bili interesantni, ali sa druge strane još uvijek su tu. Evo, opet su highlight, opet se nalaze u highlightu, a to su, verovali ili ne, Mimas i Grujas. Učiš dodamo da ga... Nema potrebe da mešam treće ljude. Ti ga mešaš, što direktno? Ne, ja sam ti kažem samo šta sam vidjela. Ti ga direktno mešaš, ti kažeš, pitu si Anđela. Ja samo kažem šta sam vidjela. Kažem, ti direktno mešaš šta sam vidjela. Ja samo kažem šta sam vidjela. Ja sam ovdje, nisam ja tamo. Ne, čujem, non-stop se svađate. Ide sa... Ti praviš. Ja se ne svađam, ja pričam normalno. Kujem, daj kad prosi, kažem, non-stop se svađate. Pa ti si mene gurala malo pre kad si ti priš tamo. Ne, nisam te gurala, nisam te pipala, to sam ovako. Što je prvo što sam se nasmejala, što mi je zamjerao što sam smijem? Nešto se nasmejala, ja ti opet hoćeš da ulazim u suštinu, nemoj mi to površno. Prvo si rekao da ti se ide u WC, a rekao posle toga ide, si rekao da si mene video, da si došao ne, rekao do mene, da vidiš gde sam do sad. Pitala si me da li želim da idem u WC, ja sam rekao da idem u WC. Odmah laž. Mamu ja malo, a? Jeli? Što? Molim? Što moliš? Ajde, skloni se od mene. Što moliš, da? Hoću da pričam sa mojom bivšom drugaricom. Pričaš sa mojom. Kunim se u majku da je ona meni za crnim stolom rekla da je lečena alkohol. Evo, nisam se moju oblasti. Ej, ima! Šta treba, Zola? A što, reci meni. Nije ništa. A ne, kažem ti, reci meni, šta? Meni reci, kažem ti, ja sam s njom, šta ne? Nije, kažem ti, ja sam s njom, reci meni slobodno šta ti treba. Nisam normalan. Si normalan, možda se ne bi tako ponašao. Samo da se mi reci. Zašto nisam normalan? Reci mi sam. Što mi reci zašto nisam normalan? Pite druge ljude. Prvi put u životu se puno svoje ćerke. Ne budeš li razgovarala sa mnom danas. I ne budemo rešili što imamo normalno. Nikad više u životu neću biti tamo. Kunim se ove svoje ćerke. Zašto se puno što prema? Ja kriva za sve. Ja sam kriva. Što hoćeš? Mnogo si naporan. Čime? I dosadan. Ja sam dosadan. I nezanimljiv. Ko Boga sam te zamolio da sam perfektan prema tebi, da mi ne radiš to. Što ti sad to radiš? Ko Boga sam te zamolio. Što ti sad to radiš? Šta radim? Ponovi što si rekao. Šta sam glumiš žrtvu, kao plačeš, šta? Gde ideš? Gde ideš?
prestani. Aj, makni se. Neću. Makni se da te ne vidim. Mala. Mrš u materinu. Makni se da te ne bi spucao sa pescom. Mrš! Mrš da te ne vidim, mamu ti. Dobre. Ajde, mamu. Malo. Ajde. Smjeri se. Aj, mrš. Ajde, ujde se. Ajde, mrš. Aj, mrš da te ne vidim. Aj, mrš da te ne vidim. Ja sam ti sad rekao, makni mi se s očiju da te ne vidim u životu. Ajde. A Boga mi ćeš me gledat. Mrš u p***rinu, rekao sam ti. Jesi pokušao to? Sam došao u zadrugu s namjerom da prevarim ženu i da oteram svoje decu iz kuće. To hoćeš da me nabediš? Šta hoćeš? Možeš i sada... Šta hoćeš? Kako mi šta hoću? Pitam te šta hoćeš. Volio bi da mogu da vratim vrijeme da si manje pijen, ali ne možete tebe alkohol dođati. Što ti ja želim loše, zašto sam ja tvoj neprijatelj, znaš, ja ti želim loše. Ti želim loše. Prestani. Pa drži ga, kavariću! Sada ga držim. Pitao zašto se svađate, p***i na bolest. Jel pitao zašto se svađate? Šta si rekla? Idi s p***. Ti mami su bolesno. Dođi vamo. Pa pusti me, ma voli me. Dođi vamo. Miki, ajde. Dođi da opereš ruku. Ma daj bre. Nećeš biti majmuna. A me pusti samo da iskurim. Ne, dođi da opereš ruku. Šta ti je? Neću. Pogledaj na šta ličiš, majmuna. Neću da idem u hotel. Moraš da opereš ruku, idiote. Skloni se od te budale. Ne mogu, Miki, voli. Kako ne može? Onda trpi. Jel trpi ili se skloni? Ti što volite? Se u voljitbu. On nije lupo kad je ženu i decu ostavio. On pocepao ruke, što je ova bila 10 minuta u toaletu. Majku ti je... Zbekale, 100%. Molim, pogledaj se ovo sad završi što pre. Završi se što pre i ostalo još malo. Neću je vidi, neću je čuti, videti, veruj mi. Veruj mi! Dobro veče, vratili smo se nazad, a s vama večeras Ana Radulović i Sanja Stanković. Pogledali smo drugi highlight za večeras, gde smo gledali Mimas i Grujas i njihove svađice, prepirke. Tačnije, vidjet ćemo šta se sve izdešavalo toko cele žurke, koje bukvalno mislim da su obeležili Mimas i Grujas sinoćnu žurku, jer je i manje pucalo od njihove svađe. I ove dane iza nas baš su nekako... Aktivni? Pa ja mislim, da li se slažeš možda sa mnom, što se bliži to, da kažem, finale, da sad svi neko grebu koje će mesto osvojiti na kraju zadruge? I grebu, a čini mi se da se nekima i ne ide kući. Iako je prošlo toliko vremena, kao da je nekima kraj što se završava. Jesi ti imala tad taj osjećaj? Poznaš kako, ja bih volila da celo leto prevedem na bazenu. Kuća, bazen. Da, ti inače ne ideš na bazen. Kuća, bazen, jezero. Evo sad ću da se rasplačem i ja. Pa dobro, ali neko nema bazen u kući. Pa dobro, ali... Ali ovo ti je besplatni bazen, ne plaćaš ništa. Ne plaćaš stan, ne plaćaš komunalije, ne plaćaš hranu, ne plaćaš gorivo, ne plaćaš ništa. I još dobiješ pare. I dobiješ pare, imaš i bazen, sunčaš se. I onda se zadrugari žale. Bune se. Bune se, boga mi, ne znam šta bih ti rekla. Svakako ćemo i njih gledati u pregledima dana detaljnije i komentarisati. Ne bih ja tu ništa dodala, ja želim da čujem sud naših gledalaca. Sigurna sam da imaju šta da prokomentarišu i možda se desi da čujemo konačno da je Gruja ili da je Mima nekome favorit. Evo koliko vodimo emisiju, demantuj me ako nisam u pravu, ali niko do sada nije pozvao i rekao za njih dvoje da je neko od njih favorit. Mislim da niko od naših gostiju nije rekao konkretno nešto lepo i pozitivno za njih, koliko se ja sećam. Nekako se nisu istakli. Ili su rekli negativno ili nisu komentarisali. Da, nisu imali šta da komentarišu. Šteta, zato što eto, Gruja jako lepo peva i žao mi je što će on nekako, ne što će, nego što je skrenuo pažnju od sebe sa tom vezom, sa tim svađama, sa razvodom i ostalim stvarima, ali dobro, Bože moj, imaće prilike kada izađe da to sve... ispravi sliku o sebi, a možda ih budemo gledali i u Zadruzi 6, možda tamo pokušaju da
Pa mislim da će njega do kraja života sada da pamte po tome što je prevario ženu u realitiju sa Mimas. Da ga neće gledati konkretno kao pevača, jer on se eto, nije, nažalost, istakao kao pevač, iako lepo peva. Meni dan danas pamte Sanje Matora. Bez obzira što je toliko prošlo... Dobro, vaše je baš bilo upečatljivo, znaš iz kog razloga. Jeste, stvarno jeste, ali i Mator, ja smo se posle nekako istakle na mnoge druge načine, ali... I dalje je ostalo... A dalje je ostalo Matora Sanja, Sanja Matora. A ovo gruja će biti bukvalno, kada kaže neko gruja, Mimas, i ništa više sem toga. Uf, dobro. Šta li će da pomisle ljudi kada čuju njegovo ime ili bolje prezime, pošto ga celu sezonu i ovu i prošlo zovemo po prezimenu. Gledamo kako se on to iznervirao zbog kocke, a u pitanju je Filip Car. Kad sam ušao ovdje ti dan. Da po sedam dana ne izlazim iz kafana. Kažu da sam nisam pao, a za tebe bi život dao. Oskar i pijanac, polici i stari znanac. Volim lepe žene, to pričaju sad za mene. Da po sedam dana ne izlazim iz kafana. Kažu da sam Ne mogu, ne da mi, Bog mi ne da, ti majku, da ti jebem. Čovjek nevjerojatan, nije mi u mamu, di sam došao, da se nerviram u leglo kurvi i klošara. Ti majku, Filipe, da ti tu mamu, izgubi zadnji dinar, čovjek mi broj ne može jedan baci, čovjek baca brojeve, invalide, jel nisam odigrao, bacio je u broj, bacilo ti meteor na glavu, da Bog da. Pustio sam glas u ovom gradu, zato ne marim, zaveo sam tebe tako mladu i s tobom bi da ostarim. I zato ne slušaj ti šta pričaju ljudi. Ako laže mala, neka mi se sudi. Malo sam nervozan radi ovog odrona ljudskog, pa mi još ovaj mora brojeve mi soli. U 4 puta i 2 puta. Au, kaka mento, natera me čovjek pivo zadnje da bacim u zid. U nebo. Pavo pod kojim sam rođen. 5 tjedana čovjek mi je dušu uzeo šupkat i još nisam dao. Uzme mi čovjek zadnji dinar da gladan budem zadnji tjedan. Au, majko moja mila. Kakvu sam ja kurvetinu mjeseci ovdje se gonio. Ja nervozan, gledam, budaletina se baca po bini, majku ti. Ja dođem, reko, aj bar kocka, malo da kockam, da okrene misli, majku ti. Da ti ko jedne sekirecije nema. Čemu bazen posle? Ema ja, joj. Daj, brate, smir se, nemoj. Joj, nemoj me Zola smirivat, molim te, nije mi. Ne znam što da kažem. Ma jesi ti normalan, druže moj, meni ništa u životu ne ide kako treba da osti. Za ovo čovječe sve ovdje. Ja kad vidim onu kurvetinu raspalu s kojom sam provio 9 mjeseci, žena skače, ko da je remek djelo napravila, ko da je... Ja ne znam, ko da je životno djelo neko napravila, ko da je knjigu napisala, ne usrala 100.000 ljudi iza sebe, posrala se na glavu u živote svima.
Ja gdje god se okrenem, vidim neku moju grešku i čovjek mi do, daj mi da se igram malo, da se zabe, da dušom danem. Čovjek baca 25, 2, 17, 4, 2, 4, 25. Onda mi baci 10, kao da mi baci Žišku, sad će škao. I onda se odmakne od ruleta, onda se primakne i žvizu 4. Ajmo cuga tamo, slušat malo muziku, bole. Koja muzika da gledam one kurve raspale tamo, ološe. Daj, kakvi da gledam ovu klošarku zavezala, one dve zavijese preko. A šta te boli, ma daj, druže moj, samo da odem, da ovdje... Pa idemo za 10 dana. Daj, molim te, Dina, zovi Bruna i neka zove dečke, dolazite po mene i vi svi da dođete, da mi stara spuca šamar, da me malo šama realnosti opere, što ja napravi od sebe, bok, bo radi koga, radi čega. Zbog čega? Au, ko meni s*** mozak sunce, bio s 300 p***. Ja prošle godine s onim ološen ovdje se ganjao, ove godine s ovom kamenjarkom se ganjan ovdje 9 mjeseci. Majko, ja sam lud totalno. Ja sam lud totalno. Mene brige ulovile, problemi, ovo ono, ja se sabio od jutros do danas. Stalno razmišljam, ova skače ljevo, desno, ova ubina bini, koda na lotu dobila. Koda na lotu dobila i 70% nagrade u humanitarne svrhe poslala naš, ono, pa ima što da se veseli, da kažu ljudi, neka prav, treba. Ajmo čovječe, molim te, ajmo. Dida, idem, zola, jesi lud, druže. Ma dida idem, da tamo da gledam, ma skin da se sprdan, skin mi, samo mi reci skin. A nećemo se sad, boli na... Skin di god se okrenem, vidim, rah, vidim metastazu neku moju. Jesi lud ti, druže, šta sam napravio? Ova like, bro, neko je s ti, brat, majke, ne mogu vjerovati. Au, koja bolest, ej. Metastazu, vidim. Ja jedini treba da spe, ja ne treba da nisam ni jednu frku napravio, ja treba da sebi kažem. Imao si probleme, došao si ovdje. U dve zadruge si 20 riba koje su bile u ove dve zadruge. Ideš kući, kažeš majice kući, oprosti majko za blud i nemoral. I nastaje život. Ja se sekiram, ja gledam, one se ne sekiraju, sunce. One se ne sekiraju, ni jedna. Pusti. Ja ću to nađen budaletinu neku, razumiješ? Šta je? Radi me nešto, šta te radi? Poserem ti se na rad. Rade mene, što izgleda što veći ološ, što gora osoba, to me više radi, to mi mozak popi. Razumiš? Samo što ja ne idem i ne plačem i ne skačem ovuda po imanju i ne kukam, nego i mamu maminu, naš, pa sam onda gori od njih, nisam jadan. Ma ti se, brate, ovdje. I volio, i svađao se, i tukao se. Druže, ti se ovdje sve radi. Brojao sam jutros, sam razmišljao nešto. Samo iz ove dve sezone sam bio sa 20 riba. Iz ove dve sezone, šta napolju, šta ovdje, šta prije četvorke, šta tokom četvorke, šta poslije četvorke, šta tokom petice. S 20 riba sam bio. Još sam isti jači nego ikad, ali se ne hvalim. Samo puštam da mi dižu cenu, jezicima zlim. Još sam isti normalan u svemu, opušteni lik. U toj igri što se život zove, uvek pobednik. Ja sam de, ma koju muziku da slušam, Minu Vrbaški kada sutra, da slušam to muzika, posljedem se na takvu muziku, da slušam muziku kama sutra.